Pa humanost i darivanje podrazumeva ljubav zapravo, podrazumeva deljenje i davanje. Neko je rekao, neko od ovih, čini mi se, jako uspešnih i bogatih, finansijski bogatih hollywoodskih glumaca, kada su ga nešto pitali o sreći, kao sreću ne možete kupiti novcem. On je odgovorio da zapravo možete time što ćete nekom drugom nešto darivati i time učiniti njemu i nekom drugom učiniti radost i sreću, dati pomoć. Tako da mislim da je to u stvari ta esencija ljubavi, odnosno brige i pažnje. Da ti bude važno da li je nekom dobro, da li je zdrav, da li je sit, da li je zadovoljan, da li mu je toplo na kraju krajeva i tako dalje. Mislim da je to možda neka esencija ljubavi van ovog filozofskog nekog smisla, osjećanja i tako dalje, nego to je možda neka ljubav na delu. Slanjem poruke na 4030 pomažete Srpčićima na Kosovu i Metohiji.